njega u startu, da li je to ljubav laž? Milana, ja ne mogu da govorim stvarno na jedno te ista pitanja s celo večer. Znači, rekla sam sve kako je bilo. Ja ne mogu, ne mogu njemu da dokažem da ja pričam istinu, jer on meni više ništa ne veruje. On će sada da veruje više svima vama, napolju ljudima, ovim zadrugarima, nego meni. E, to je poenta priče. On meni više ništa ne veruje. Ja njemu ne mogu da dokažem, zato što nemam kako da mu dokažem odavde bilo šta. A zašto ti ne veruješ? Ne mogu! Zato što me lažeš i prosto ko pasulj, ajde. Idemo dalje. Sljedeće pitanje za Mateju. Mateja, dobroveče. Dobroveče, Milane. Zar si toliko siguran u svoje odluke i navodne prijateljske emocije da počinješ piti alkohol tek nakon što Tara ode sa žurke? Nema to veze sa vezom. Nisam ja počeo da pijem sinoć nakon njenog odlaska, kao jer sam se plašio da će se možda nešto dogoditi. Nego u jednom trenutku je Mića uzeo mikrofon. Ja iskreno nisam imao ni novac, niti bilo šta za žurku. Mlađe je doneo jedno pivo tu, krenuli smo da delimo jedno pivo. Onda je Mića u jednom momentu uzeo... Izvini, Milane, izvini, ja moram prekrenuti ovo malo... Izvini, Mateja, molim te. A to ko je ispao budala, ja ću samo da kažem gledaocima da uopšte nije bilo slučajno izabrana pesma Laže mjesec od Harisa Džinovića za Drugoviziju, tako da ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. Ja budala nikad neću ispasti, tako da je. Okej, da nastavimo. U jednom momentu je Mića uzeo mikrofon i video je da situacija ne ide u smeru da će se novac uopšte sakupiti, nego je odlučio da, mislim, po mom mišljenju naravno pametno, da se svi lepo provedemo, da video je da se novac neće skupiti, da zadrugari neće skupiti novac i onda je bilo bitno da žurka bude na nivou, da se svi lepo provedemo i tad je uzeo mikrofon i rekao od ovog momenta piće za sve zadrugare je besplatno, uzmite im i ja sam tu onda u tom momentu prišao i uzeo dva piva i to je to. Nikakva poenta sad nakon Tarinog odlaska ili bilo šta. Tara? Nemam komentar. Ok, sljedeće pitanje za Lunu. Luna,